družimo se. Za kada si rekao, si počeo da brineš malo o ishrani, šta upadaš u neki sport mod, da nazovem, ili... Ne, samo jako puno volim da jedem junk. I kao... Znači, jedan si ti, ha? Može. Da? Može. Sve može. Kao palačinke, u Novom Sadu ne znam da li znaš bum bum. Da, tamo da. Kod pesa, da ja sam redovan, više ne moram ni da kažem šta dođe, ja samo maknem i u zonu, može, brate. I onda sam shvatio da prosto moram malo da povedem računa o sebi, ako ću da stojim pred kamerom. I da prosto to moj posao ne može da trpi. I odlučio sam da ako već volim da se počastim s vremena na vrijeme i da odem s ortacima da pojedem nešto, prosto onda ona ostala ishrana mora da bude u redu i taj trening mora da bude tu da potrošiš te kalorije. Tako da u tom smislu negde se trudim da se uobročim, da tako kažem, da bi onda imao luksus da... Da možeš. Da mogu. Da jedem i punjenu papriku i braniju i svašta nešto. A jesi trenirao kao klinac, znaš, neke sportove? Da, nešto sitno, ali mislim da ništa nije moglo da se poredi sa ljubavlju prema basketu. Ono, opet klasična novosadska priča, basket i sve ostalo. I, beton između zgrade i... Da, nikad nisam to trenirao kao trenirao, ali ako uzmeš obzir da evo, momci koji sad predstavljaju UBA, dečko koji je nabio u reprezentaciji, Marko Branković je momak koji išao sa mnom u školu s kojim se igrao basket na ulici, jasno ti je da je taj basket bio na jednom finom nivou i da se sve plomili i nosili. Tu se malo izmenjala ekipa, ali kada suštinski pogledaš, Novosađani su tu. Da, mislim, gde god odeš, da li otišao na Đačko ili otišao tamo na Kej ili na naselje u tom momentu gde sam ja igrao, to su igrali momci koji su ozbiljno igrali košarku, koji su ozbiljno igrali. Gde si igrao na naselje? Na Jamajci. Ne moram ti objašnjati, ti znaš. Pa što znaš gde je? Da, to je atlonsko sklonište, velik teren između zgrada. Da, sve zelenilo i klinci koji bacaju šljunak na teren. I kako ti kažem, to je bilo nešto što je bila baš ozbiljna pasija. I ne mogu reći da mi je žao što to nije poraslo u profesiju, ali mi je žao... Ne bi sad još i tri, i ovo je ovo, ne bi stigao. Ne, naravno, bi vre ali mi je žao što ga nema kao... Kao pre. Kao pre. To se teo te pitam, jesi dešava sada nešto ne vidim na ulicama da se igra? Pravo ti kažem, ja sa svim svojim obavezama i željama i hobijima nemam kad. Mislim da bih umrao, do 6 poena bih možda izdašao, ne bih umrao bukvalno. Ali, kažem ti, baš mi je ostao žal što nemam to kao rekreaciju na način koji sam imao ranije. I nemam ni priliku, što ti kažeš, da se lagano vratim u to. Jer sad ako odem za bodem na Đačku ili negde, to su momci koji igraju mnogo ozbiljno, ja tu nešto tražim. Staniš i osjećaš se kao da si osedeo, tek si počeo da živiš. Da, bukvalno se osjećaš kao da si osedeo, kao potpuno se razumemo tu. Ali kao nema to... E, decu, moje vreme. E, kad sam ja to igrao neka, znaš? Ja da streljam 18. Ali istina je, zaista istina. I kao da ne bih bio ono matori deda, tražim negdje način da se vratim. Da vratim to kao razonodu, ali... za sad mi ne ide. Ali dobro, rekao si da tu malo neka teretana, šta si rekao? Dobro, teretana, okej, fizička aktivnost kao fizička aktivnost, da, ali basket kao taj... Kao sportić? Da, nema ka. I rekao si da te devojka tera da šetaš? Da, i to mrzim. Kao ljubav, volim te, ali mrzim da šetam. Što? To je jako dobra, glupava stvar. Da. Dosadno je, sad to što samo šetaš, ali radi posao. Ekstremno je dosadno i to me ubija. I kao super je dok mi pričamo i dok to sve funkcioniše, ali onda u jednom u sve te priče ja shvatim da... Ne mogu više kući. Ali taj moment kad ja već kažem ajmo kući, sad treba otići. Sad trebaš okrenuti i skontati koliko si kilometara prešao. Kao treba se vratiti. I zove taksi. Da, bukvalno. Tako da, kao u tom smislu šetanje mi nije baš. Radio ću trčim nego da šetam. Ali to je možda više naš način da provedemo kvalitetno vreme zajedno nego što je to šetanje radi šetanja. Pa dobro, znači spajate sve dobre stvari i koriste. A ja sam to na Kvarnu napravio, znaš. Odemo gore na Venac, pa znaš da ima, kad se izađe iz Venca, imaš onaj restorančić iza i tu ima šetalište kroz šumu. I onda ja kao idemo tamo da šetamo u prirodi, a onda ja spucam Venac. 3.14. Da meni bude zabava, razumeš? I onda kao nađemo nekde zajedničko tlo da to vreme bude kvalitetno.
Evo nas je na kraju, čovječe, mi ćemo da nastavimo kasnije da se vozimo i da pričamo. Ali ovaj, meni je drago što si bio naš gost, lepo smo se ispričali, lepo smo se ismijali, bar sa moje strane. Nadam se da je tebi bilo ugodno. Vrlo. Tako da, kada se nastave sad dešavati ovi projekti, kada se desi neki novi, će nam dolaziti ovaj... Pa ja se nadam. Ćemo te zvati, pa ti kada budeš uvjetio vremena u svom ovom tvom ludilu i poslu, neka samo ide posao i neka bude lagodno, a vreme za družimo se će se naći, je tako? Tako je, absolutno. Ljudi, ovo je bio Grigori, a mi vidimo se i družimo se drugom prilikom. Pozdrav! Družimo se.